Twitter, Twitter za Milana Kalinića, da ne bih sad čitao za sve ostale. Kaže ovako, Milane, ja ću pročitati da ne čitaš ti. Dodirivao bih te svuda po telu kao Milan Kalinić, kandidatkinje Pinkovih zvezda. Ali ljudi, ja dodirujem i kandidate, ako ste dobro primetili. Pa to je možda sad, u čemu sam teo sljedeće da porazgovaram. Setala ti guma na rame, majke mi. Ozbiljno. Poljubi me, poljubi me, ne, ne. Poljubi me. Poljubi me. Moja govna rame. To je dobro, to je to. Ili medara. Medara. Pohitno burek da zapušemo. Burek, ne, burek i kafu, jer ovo to je to, novi stadion. Šalim se, ali vidiš kako su ljudi reaguju, ali ti si stvarno dobar. Prema svima i stvarno. Čekaj, ja sad možemo. Možemo što odmaram. Da ti kažem nešto, da ti kažem nešto. Ja stvarno priđem svakom, želim da pomognem. Mija. Šta je, nisi ti tužbe prošle, šta je bilo? Ovo da nije uživo sve bi isekli. Ne, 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 to je najlepše što imam. Meni se smeš da sam rekao da mu sletela muva. Ali slušaj, da ti kažem nešto ovo oko ovog. Znači, u Nišu sam radio nešto i prilazi mi baka jedna ovako i kaže... Znaš što te prekidaš, šta si radio? Nešto sam, ne znam ja. I baka mi jedna ovako prilazi na ulici. Ti si onaj što vozi one zvezde na takmičenje, ali su ovako neko... Ja rekao, ja sam. Bako. Pa te nije sramota da svaku onu pipneš, dohvatiš? Pa sram te bilo. Pa šta ti žena kaže? Kad ništa go uživa. Uživa. Pa eto, eto. Dobro, znači, evo, čovjek je objasnio, dira i muške kandidate, što je potpuno okej, i to on radi da bi ih opustio. Pa kako dođeš, znači, znaš kako ti ljudi, znaš ti ko je to trema? Oni se tresu, ja dođem, ako kažem... Evo, opet prilika, evo, tako je, da je, vidiš. Ne, ali ako tako... Ili da se ne trese, ili je potpuno okej. Evo ovako, priđem, kažem, smiri se, evo da čujemo što... Dobro, dobro, to je u redu, ipak je ta podrška vrlo važna, da ti kažem.